Danas je decu u galeriji Narodnog univerziteta okupila književnost i to ona usmena. Gosti kolonije su bile inspiracije osnovcima i srednjoškolcima da dođu i upoznaju se sa njima kroz interaktivnu radionicu i program. Ova radionica mi se jako svidjela, naučili smo puno novih stvari, bila je jako zanimljiva. Ja inače veoma volim da čitam knjige i veoma mi je bio zanimljiv deo kad smo pričali brzalice i zagonetke kad smo rešavali. Pa lepo, bilo je sve veoma zanimljivo i te. Smatram da je ovo jedno lepo i novo iskustvo i volim Momu Stefanovića, pratim njegov rad, čitala sam neke njegove knjige i smatram da bi mi dosta značilo. Posećujem ih što više mogućnosti i to dolazim. Znače dosta, pogotovo za nas srednjoškolce koji, eto, zainteresovani smo za te radionice i imamo divne profesore koji nam prenose sve to, tako da drago nam je što imamo takve pisce koji dolaze kod nas. Dramski pisac i stvaralac književnih dela za decu, Dejan Aleksić, objavio je 10 knjiga pesama, knjigu drama i preko 20 knjiga za decu. Dvostruki je dobitnik nagrada, Politikin zabavnik i Neven. Ja u tom jednoipolsatnom programu malo proigram njihovo znanje, stečeno u školi kada govorimo o književnosti, naročito recimo usmenoj književnosti, pa kroz određene primere mi se bavimo paradigmom usmene književnosti, zašto bi ona danas bila zanimljiva i koje su to forme njene danas. To radimo kroz davanje određenih zadataka na koji deca odgovaraju. Ima malo scenskog nastupa, deca vole, ne sva naravno, ali ima i onih koji su ekstrovertni u tom smislu da vole scenski nastup. Onda se bavimo malim oglasima. Moma Stefanović je neko ko privlači pažnju i ima odgovor na pitanja koja muče skoro svakog čoveka, a to su pitanja srca. Priprema knjigu kratkih priča na temu muško-ženskih odnosa. Zašto varamo i zbog čega do toga dolazi? A najbolje bi bilo da ostanete da vidite o čemu ćemo da pričamo, ali ja ću pustiti njih i negde unazad, evo, 10 godina koliko se bavim tom temom muško-ženskih odnosa, javljaju mi se pa od recimo 15 pa do 75 godina i sve nas pogađa isto. Negde nemamo kome da se obratimo kad imamo te emotivne probleme. Znači, svi znamo negde kako da saniramo neke fizičke povrede, ali te povrede nas niko ne uči kako da saniramo i sa njima da se izborimo. Pa negde je to ideja da se vratimo sebi. Pa da se zapitamo šta volimo, volimo li sebe pored nekoga, kakvi smo pored nekoga ili volimo tog nekoga. Mislim da su dve različite ljubavi, a mi ih nekako mešamo. I nekako nikako ne možemo da shvatimo šta je u stvari prava ljubav. Ako sam ja srećan zbog nečije sreće, šta je sa mnom? Gde sam ja u toj priči? U okviru književne kolonije u ponedeljak 5. decembra biće održan jubilej 55 godina izdavačke delatnosti Narodnog univerziteta u svečanoj sali gimnazije.